održana je redovna sednica kolegijuma direktora javnih preduzeća. Prvorođenu bebu ove godine u opštini Trstenik i Rasinskom okrugu posetili predstavnici lokalne samouprave. U muzejskoj zbirci je otvorena izložba posvećena Nikoli Tesli. U sredu promenljivo oblačno i sunčano, uz povremenu kišu, temperatura od 14 do 20 stepeni. Poštovani gledalci, počinje dnevnik Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Darko Đurđević. U kabinetu predsednice opštine održana je još jedna sednica kolegijuma direktora opštinskih javnih preduzeća. Direktori javnih preduzeća podneli su redovni izveštaj o radu u ovom periodu na redovnoj sednici kolegijuma direktora. Mogu reći da za ovo doba godine se obavljaju redovne aktivnosti u našem preduzeću. Što se tiče vodosnabdevanja, ono je redovno. Imali smo nekih sitnih intervencija kvarova koji su se otklonili u zadatom roku. Zamijenili smo staru vodovodnu mrežu od cementno-azbestnih cevi u ulici Mire Milošević, gdje smo imali stalno nekih pucanja i kvarova i gubitka vode na toj mreži, tako da smo sada zamijenili kompletnu vodovodnu instalaciju sa novim cevima. I u narednom periodu cilj nam je također da radimo na zameni starih azbestnih cevi u ulici Cara Lazara i ulici Radoja Krstića. Također, što se tiče mehanizacije i higijene, obavljaju se redovne aktivnosti. U prethodnim danima tokom praznika je bila malo veća frekvencija ljudi, tako da se i grad malo više zaprljao. Angažovali smo malo više radnika da rade na čišćenju kako zelenih površina, tako i trotoara i ulica. Što se tiče mehanizacije, imali smo par nekih intervencijama po mesnim zajednicama. Što se tiče groblja, mogu reći, nažalost, u tokom praznika smo imali malo više smrtnih slučajeva, tako da smo imali malo više sahrana. Ovih dana se radi na raščišćavanju, uređivanju i novog i starog groblja. Javno preduzeće za uređenje građevinskog zemljišta spremno je za zimsko održavanje s obzirom na najavljeni sneg. Mi smo u režimu zimskog održavanja puteva od 15. novembra do 15. marta. Više puta sam napomenuo, spremni čekamo moguće padavine. Evo, za vikend su najavili u subotu snežne padavine, pa nadamo se da neće ih biti u nekom većem obimu, ali ako bude, spremni smo. Što se tiče nekih drugih aktuelnosti, evo, završili smo rekonstrukciju i asfaltiranje ulici Mire Miloševića napokon, s obzirom da smo imali neke nepredviđene radove vezano za vodovodnu mrežu, što je to malo prolongiralo, pa su nas hvatali eto i ti novogodišnji praznici. Pred kraj godine eto završili smo i trotoar u ulici Kneginje Milice. Ono što još imamo od radova, to je treba da rasturimo onu zemlju, da uravnamo teren kod gimnazije, onda gde je rađeno spomen obeležje Natalina Ramonda. To ćemo ovih dana odraditi. I još nešto što ima od aktuelnosti, to je, evo, prošlo je mesec dana od kad je grad okićen novogodišnjim rasvetom. Ovih dana bi trebalo da odradimo i skidanje novogodišnje rasvete. I još nešto od aktuelnosti, završili smo obeležavanje vertikalne signalizacije, to je postavljanje saobraćajnih znakova na teritoriji grada. To smo radili sad za vikend. Sportski centar Trstenik ima niz planiranih aktivnosti u sportskoj hali. Što se tiče sportskog centra Trstenik, uveliko traje novogodišnji turnir u malom fudbalu. Ove godine imamo rekordan broj ekipa prijavljenih, kako u najmlađim kategorijama, tako i u seniorskoj kategoriji. Do sad nismo imali ukupno 30 ekipa u seniorskoj, to je veoma impozantan broj. Dosta ekipa se prijavilo iz Kragujevca, iz Vrusa, Aleksandrovca, Čačka, Kraljeva, Vrnjačke Banje, ovde ekipa iz Trstenika. Tako da baš je dosta veliko interesovanje, hala je puna svakog dana. Što se tiče mlađih kategorija, isto takođe imamo dosta prijavljenih ekipa, preko 50 ekipa mlađih, kako u pionirskoj kategoriji, kadetima, petlićima, mlađim petlićima, tako da dosta ekipa se prijavilo i što nas raduje, to je nešto
nešto najlepše, a to su oni najmlađi prvi, drugi razred, da imamo desetak ekipa u toj kategoriji. Završetak turnira se planira sada u nedelju i pozivam sve građane opštine Trstenik da dođu taj dan i da isprate i da uživaju u malom fudbalu. Što se tiče nekih drugih aktivnosti u sportskom centru Trstenik, nakon završetka ovog turnira u malom fudbalu očekujemo turnir u basketu 3x3 koji organizuje košarkaški klub Prva petoletka Trstenik u saradnji sa sportskim centrom Trstenik i klubom All Timer iz Trstenika. Nakon toga počinjemo gradnju spravarnice, sređivanje znači tog prostora gde će svaki klub koji koriste usluge sportskog centra Trstenik da ima svoj prostor, svoj boks gde će da odlaže svoje stvari, lopte, rekvizite, neke druge stvari, drugu sportsku opremu, gde neće morati da nose kući, nego će moći da ostavi u toj prostoriji, tako da nakon završetka ovih turnira u januaru očekujemo i početak izgradnje nove spravarnice u hali sporta. I što se tiče energetike, grejna sezona protiče po planu, a toplo vreme ide na ruku ovom preduzeću. Prva beba ove godine u Trsteničkoj opštini, koja se rodila u Kruševačkom porodilištu, je mali Pavle Ilić iz Ruišnika. On je ujedno i prva beba u Rasinskom okrugu. Opština Trstenik je darivala prvu bebu rođenu u ovoj godini. Predsjednica opštine Trstenik Milena Turk u pratnji pomoćnice Marine Radenković posetila je porodicu Ilić u Ruišniku. Povod je rođenje prve bebe u Trsteničkoj opštini, a to je mali Pavle Ilić koji je svojim dolaskom prvog dana nove godine usrećio brojnu porodicu Ilić u Ruišniku. U opštini Trstenik je stigla jedna radosna vest da imamo prvu rođenu bebu, ne samo u Trsteniku, nego u celom Rasinskom okrugu, pa smo danas i obišli našu bebu, Pavla, koji je onako baš bio raspoložen i sa gostima, tako da smo želeli da čestitamo porodici prinovu, da im poželimo da momak bude zdrav, da lepo napreduje, da ih dobro posluša i da ne bude još dugo sam. A opština Trstenik je za svaku rođenu bebu izdvojila 30.000 dinara, za našu prvu bebu i još dodatnu poklon čestitku u iznosu od 50.000 dinara. Želimo da čestitamo roditeljima i da podržimo roditeljstvo i sve koji se opredele da svoje porodice pojačaju u prinovama, tako da želimo da budemo tu kao oslonac i podrška i da naravno podelimo ove radosne vesti. Mi smo u porodici uputili i poziv da naredne godine njihov sin bude i položaonik, odnosno prva osoba koja će čestitati Božić u našoj opštini i doneti lepe vesti kao što je to učinio i ove godine. Ovde smo obradovani informacijom da u Ruišniku ima puno dece. Tako je, u Ruišniku ponovo imamo i predškolaca i đaka prvaka, što nas posebno raduje i hrabri da ulažemo i u objekat predškolske ustanove i u samu školu i da jačamo infrastrukturu u ovom naseljenom mestu, jer treba podržati ove divne mlade ljude koji su se opredelili da ovde podižu svoje porodice. Mladim roditeljima Bogdanu i Marini Pavle je prvo dete. Rodio se 1. januara u 13 časova i 20 minuta. U Kruševcu? U Kruševcu, da. On je ne samo prva beba rođena u Trsteničkoj opštini, nego prva beba rođena u Rasinskom okrugu. U celom Rasinskom okrugu, da. Pavle je, da kažem, kao prva beba i nagrađen. Da, jeste. Šta je dobio od porodilišta, odnosno od grada Kruševca? Od grada Kruševca je dobio novogodišnji paket, veliki. Sada vas je obišla predsednica i pomoćnica predsednice, takođe su došli sa poklonima. Da, jesu. Hvala im puno na tome, na znaku pažnje. Opština Trstenik nagrađuje prvorođenu bebu u opštini sa novčanim iznosom, a tu su i pokloni koji će vam biti korisni. Pa da, naravno, tu je i sedište, tu su igračkice, od svega pomalo. Inače, čime se bavi domaćinstvo ovo vaše u kome živite? Ovo naše, suprug radi. Da, ja sam zaposlen, inače bavimo se poljoprivredom. Tu na selu poljoprivredu radimo i to je to. Možda je rano da vas pitam, sa obzirom da je ovo vaše prvo dete, da li planirate još dece? Naravno. Veliko domaćinstvo. Planirali smo više od tri, a sad koliko nam Bog da. Koliko Bog da.
Mali Pavle raste okružen velikom ljubavlju višečlane porodice u kojoj četiri generacije Ilića žive u uređenom domaćinstvu pod istim krovom, a tu su pored roditelja i dve babe, tetka, deda i pradeda i ne zna se ko se više obradovao ovom malom biću koje već pleni osmehom. U četvrtak 19. januara u holu Doma kulture u vremenu od 8 do 14 sati biće organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi, prva u ovoj godini. Akciju organizuje Crveni krst Trstenik u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša. Organizatori napominju da je potrebno da svi koji žele da daju krv sa sobom ponesu ličnu kartu. A prema podacima iz Trsteničke COVID ambulante, prethodnog dana obavljeno je 44 pregleda, 6 osoba bilo je pozitivno na koronavirus, nije bilo pacijenata sa težom kliničkom slikom. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa specijalnim izaslanikom Ujedinjenog kraljevstva za Zapadni Balkan, lordom Stuartom Pičom. Predsednik Vučić je upoznao lorda Piča sa pozicijama Srbije u pogledu aktuelne situacije u regionu, a posebno na Kosovu i Metohiji. Ukazao sam na sve veći broj incidenata i jednostranih poteza Prištine koji suštinski ugrožavaju bezbednost i opstanak Srba i nealbanaca na Kosovu i Metohiji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boravit će od danas do 19. januara u švajcarskom gradu Davosu, gde će prisustvovati godišnjem sastanku Svetskog ekonomskog foruma. Predsednik Vučić će imati brojne bilateralne susrete sa svetskim zvaničnicima, a predviđeni su i sastanci sa predstavnicima međunarodnih organizacija, finansijskih institucija i vodećih globalnih kompanija koji učestvuju na Svetskom ekonomskom forumu. Tokom prošle godine policija je uhapsila 193 osobe osumnjičene da su članovi organizovanih kriminalnih grupa, navodi se u predstavljanju rezultata MUP-a. Zaplenjeno je više od 7 tona narkotika, što je za 8,9% više nego u godini pre. Otkrivena je 191 ilegalna laboratorija i 129 plantaža marihuane. Rezultati se beleže i u borbi sa privrednim, visokotehnološkim i drugim oblicima kriminala. Ministar financija Siniša Mali kaže da očekuje usporavanje inflacije, što će označiti i postepeni izlazak iz krize koju ističe nismo mi izazvali. U prethodnoj godini zabeležen je i rekord kada je reč o direktnim stranim investicijama, a stopa nezaposlenosti pala je na 8,9%. U decembru prosečna plata trebalo bi da iznosi 820 evra, a prosečna penzija 335 evra. Ministar financija je najavio i gradnju brze pruge od Beograda do Niša. Rat u Ukrajini, 328. dan, Kijev saopštava da je iz ruševina u Dnjepru izvučeno telo deteta, čime se broj poginulih povećao na 41. Ujedinjene nacije u ratu kažu da su u ratu poginulo više od 7000 civila, stvara broj je znatno veći. Proruske vlasti u Donjecku ponavljaju da je Soledar pod njihovom kontrolom. Sergej Šojgu najavio velike promene u ruskoj vojsci do 2026. godine. Gosti jutarnjeg programa televizije Trstenik bili su Nikolina Marinković i Momčilo Radosavljević, predavači u školi glume Teatar pri Narodnom univerzitetu. Ovom prilikom oni su govorili o upisu članova koji je u toku, kao i dosadašnjem iskustvu u radu sa decom. Počeo je juče i traje do 1. marta. Deca mogu doći na Narodni univerzitet i upisati se.
Stari članovi samo trebaju obnoviti upis, a novi mogu da se jave na broj 037 717 220 217 220 220 jeste, ili da dođu lično na Narodni univerzitet i da se upišu. Tu imamo i neku mail adresu. Tako je, obrazovanje@narodnits.rs. Dobro, znači sva obaveštenja mogu dobiti i putem telefona i mogu da pišu. Da kažem, koji je to uzrast? Neke početne godine i da kažemo do kada nije kasno da se prijavi? Pa, znači kako, mi imamo dve devojčice koje su u predškolskom, koje imaju 6 godina, tako da mogu od predškolskog do 4. srednje. To je eto, neki uzrast, to je neka granica do koje smo išli. Tako da, doduše, nismo imali srednjoškolaca sad u prvom semestru, imali smo samo od 1. do 8. A mi smo počeli 26. septembra i do 26. novembra se upisalo nekde oko 50 članova. Što ste očekivali toliki vremen? Nismo. Mi smo se, kada smo pravili neki proračun, mislili smo nekde otprilike da će da bude najviše oko 35, međutim 50 je stvarno... Pa nije broj, snašli sa tolikim brojem od jedan put dece. Jasno. Ja nekako volim da radim sa većom grupom. Tako da nekako nam je tu išlo u prilog. Jedino što je najzgodno u celoj toj situaciji što se nisu deca sva upisala u isto vreme od početka, nego se naknadno upisivali neki. Nama je bilo žao da ih odbijemo dok se to malo pročulo jer smo te krenuli sa radom. Tako da to je bio možda neki nezgodan moment da se oni uklope sa ovom decom koja su već krenula, ali smo prilagodili vežbe i mi smo radili prosto taj neki uvodni deo da oni shvate gde su, šta je gluma, kakav je to posao, ko su pozorišni radnici, ko su filmski radnici, razgovarali smo o tome. Razgovarali smo o tome šta je scena, kako se ponaša na sceni, kako se ponaša pred kamerom jako sam se iznenadila pred javni čas, pošto smo mi eto tako pričali o tom, imali smo probu uglavnom na maloj sceni, a nastup je bio na velikoj, možda smo imali samo 2-3 časa na velikoj sceni pre generalne probe. Pitala sam se kako će se snaći, jer mi imamo i dosta male dece, imamo eto te dve devojčice koje imaju 6 godina, one su najmlađe, ali stariji vrlo vode računa o njima i to mi je baš drago da su se onako združili, da su kolektiv, ekipa, da se pomažu. Neki su imali tremu, pa su ih onda ovi drugi tešili, pripremili, meditirali su kao i sa scenom. Imam neke fotografije, to mi je žao što nisam donjela, ali možemo u nekoj emisiji. Možemo, naravno. Vola bih da dođemo i sa njima jednom na gostovanje. Pitala sam se, jo, da li će se snaći, kako ćemo to sve, trebalo bude tišina iza scene, toga sam se nekako najviše plašila. Tih nekih tehničkih stvari sam se pribojavala, jer su oni lepo odradili svoje zadatke, uvežbali i tu nisam imala brigu. Ali smo im objasnili toliko dobro šta ko radi i kako treba da se ponašaju, da je to funkcionisalo stvarno odlično na javnom času. Oni su bili toliko disciplinovani, inače nisu na času, znači to mora da bude onako upozoravanje, neko neka, dosta tiše, ovo ono, ali su toliko skoncentrisali i odradili bukvalno sve što smo se dogovorili. Pritom 70% njih je prvi put imalo javni nastup. Tako je, da. I to je bilo, u publici je bilo negde oko više od 300 ljudi. I nije sve jedno. Nije, naravno. Međutim, oni su se to fenomenalno snašli. To je stvarno bilo, mlađa kategorija od 1. do 4. razreda, oni su kao profesionalci, stvarno su ispoštovali sve što smo rekli, bez ikakvih, ako su i bile su neke sitne greške, ali su stvarno bili fenomenalni i osjetili su taj adrenalin. U muzejskoj zbirci svečano je otvorena izložba posvećena Nikoli Tesli. Izložba je otvorena za javnost sve do 3. februara, a ulaz je besplatan. Jedan od najvećih naučnika na svetu, Nikola Tesla, preminuo je pre 80 godina, ostavivši iza sebe više od 700 patenata i toliko izuma da ga u žargonu nazivaju Prometejem 20. veka. Tim povodom u muzejskoj zbirci u Trsteniku je otvorena izložba o njegovom liku i delu.
povodom 80 godina od smrti Nikole Tesle, muzejska zbirka u saradnji sa Austrijskim kulturnim forumom je organizovala otvaranje izložbe Nikola Tesla i Visoka tehnička škola u Gracu. Ovom izložbom otvaramo izlagačku sezonu 2023. godine i za izložbu vlada jako veliko interesovanje, što nam je posebno drago. Izložba je takođe i interaktivna, nalaze se na panoima QR kodovi gde će posetioci moći da preuzmu publikacije o Nikoli Tesli na engleskom i na nemačkom jeziku. Za večerašnje otvaranje zamolili smo da govori doktorka računarskih nauka, profesorica Snežana Gavrilović, koja predaje na Akademiji strukovnih studija Šumadija Odsek Trstenik. Ideja nam je naime bila i da promovišemo žene u nauci, kojih još uvek nema dovoljno zastupljenih, a posebno ih nema dovoljno zastupljenih u tehničkim naukama. Koliko dugo će izložba biti otvorena za javnost? Izložba će biti otvorena do 3. februara, ulaz je slobodan, pa eto, pozivamo publiku da dođe i da pogleda ovu zaista zanimljivu izložbu. Kao prvo, sva njegova otkrića već su dobro poznata široj javnosti, o tome se mnogo pisalo i govorilo. Ovom prilikom ove večeri ja nisam o tome htela da pričam, nego baš o nekim zanimljivostima iz njegovog života koje su vrlo interesantne javnosti i mnogi su se bavili novinari o tome, tako da ja sam smatrala da sve ono, kao što je Jelena rekla, vezano za njegov naučni rad, možemo da vidimo kroz raznu literaturu, kroz ove QR kodove koje je sad pomenula, mogu da vide svi prisutni, a eto, ja sam htela nešto drugo da pričam o Nikoli Tesli, da bi malo eto zabavila možda i širu populaciju. Jel možemo nešto ukratko da kažemo? Pa eto, s obzirom sam ja u osnovi matematičar, na primjer Nikola Tesla je bio opsednut brojem 3, tri puta bi prao ruke, tri puta obilazio zgradu pre nego što uđe, tako da uvek je stanovao u hotelskim sobama koje su deljive brojem 3 i tako ima još niz tih stvari. Zatim uvek je merio zapreminu jela koje bi pojeo, time je bio opsednut i zato je uvek voleo da jede sam i tako. Biće još mnogo priča, svi oni koji budu pogledali ovo današnje otvaranje moći da čuju još nešto zanimljivo. Od doktorke Snežane Gavrilović, profesorke Akademije strukovnih studija Šumadija, čuli smo veoma zanimljive stvari iz života ovog izuzetnog naučnika, kao to da je govorio mnogo jezika, srpski, engleski, nemački, italijanski, francuski, češki, mađarski, latinski i slovenački. Ovu zanimljivu izložbu svi zainteresovani mogu da pogledaju u muzejskoj zbirci sve do 3. februara, a ulaz je besplatan. U prostorijama osnovne organizacije gluvih i nagluvih Kruševac organizovana je dodela sertifikata Start-up obuka za preduzetništvo, koja je održana početkom decembra meseca u okviru projekta pod nazivom Čuj me i vidi šta sve mogu i šta sve znam. Preko 30 sertifikata startup obuka za preduzetništvo podeljeno je u okviru projekta pod nazivom Čuj me i vidi šta sve mogu i šta sve znam, koji se realizuje u okviru regionalnog projekta Jačanje otpornosti starih osoba i osoba sa invaliditetom tokom COVID-19 i budućih katastrofa. Ovo je mnogo važno, što naši članovi koji su gluvi i nagluvi imaju nova iskustva, jer je to neka nova obuka za nas. Već 15 godina gluvi rade i pokazuju šta u stvari sve znaju da rade i zato se zahvaljujemo što smo učesnici, odnosno partneri sa etno mrežom Rasina i nadam se da ćemo za godinu dana, koliko traje ovaj projekat, da će sve biti ovaj kako treba i da ćemo što više da naučimo i da naravno imamo nova iskustva. I da naravno svi drugi ljudi vide kako gluvi, znači zaista mogu sve da rade. Ovaj projekat je finansiran od strane Evropske unije, Austrijske agencije za razvoj i Austrijskog crvenog krsta, dok projektom koordinira Crveni krst Srbije. Projekat se sprovodi 3 godine u 6 različitih zemalja Zapadnog Balkana i ima nekoliko komponenti. Prva komponenta je u stvari
to se zove humanitarna pomoć, ali pošto smo videli da humanitarna pomoć je samo 3% kada dođe do neke krize, samo 3% humanitarne pomoći je prilagođeno potrebama starih osoba i osoba sa invaliditetom. Tako da smo mi u ovom projektu delili cash, novac, starim osobama i osobama sa invaliditetom da oni mogu da zadovolje svoje potrebe, recimo da idu kod lekara. Druga komponenta tiče se psihosocijalne podrške i radimo zdravo starenje. Imamo 30 različitih centara u zemljama Zapadnog Balkana. Treća komponenta je dugotrajna nega, jer smatramo da je trenutno nega podeljena na tri različite stvari, zdravstvena, socijalna i PIO fond, a nega kada je potrebna ljudima, potrebna je u jednom kontinuumu, tako da smo uradili istraživanje i sada radimo zagovaranje za uvođenje dugotrajne nege na Zapadnom Balkanu i ovo je četvrta komponenta, a to su mikrograntovi. Ukupno 60 malih nevladinih organizacija koje ne mogu da dobiju veliki evropski projekat, mi smo raspisali konkurs i dobili smo 60 malih organizacija koje sada trenutno sprovode ove projekte. Inače, projekat je finansiran od strane Evropske unije i Austrijske agencije za razvoj. Ceo projekat vredan je 2 miliona evra, dok je za svaku od 60 organizacija izdvojeno nešto više od 5.000 evra. Projekat Udruženja građana Etnorasine se realizuje kroz partnerstvo sa Udruženjima osnovne organizacije gluvih i nagluvih Kruševac i međuopštinske organizacije slepih i slabovidih Kruševac. Predviđeno je da sam projekat traje 10 meseci. U organizaciji opštinskog odbora Saveza boraca Trstenik polaganjem venaca i cveća biće obeležen dan Stubalske bitke u petak 20. januara u 12 časova kod spomenika palim borcima u Stublu. U hali sportova u Trsteniku od 10. do 17. januara održavao se tradicionalni novogodišnji turnir u malom fudbalu, čiji su organizatori sportski centar i klub malog fudbala Čarši iz Trstenika, koji je ove godine okupio 80 ekipa u 6 kategorija. Za najbolje ekipe i pojedince obezbeđene su nagrade i prigodna priznanja. U sredu se očekuje promenljivo oblačno vreme uz smenu sunčanih i oblačnih intervala. Povremenu kišu pratiće pljuskovi i grmljavina. Veća količina padavina se očekuje na jugozapadu Srbije i na zapadu Kosova i Metohije. Vetar umeren i jak južni i jugoistočni. U planinskim predelima i na jugu Banata sa udarima olujne jačine. Najniža temperatura kreteće se od 4 do 11 stepeni, a najviša dnevna od 14 do 20 stepeni. U četvrtak se očekuje umereno do potpuno oblačno vreme, mestimično sa kišom. Na visokim planinama padaće sneg. Više padavina očekuje se na istoku i jugoistoku. Vetar slab i umeren, na jugoistoku povremeno jak, južnih pravaca. Posle podne u skretanju na slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura u četvrtak kreteće se od 4 do 10 stepeni, a najviša dnevna od 10 do 17 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u ovom informativnom izdanju. Hvala na pažnji i prijatno uz naš program.